U skladu sa zakonom o mladima i nacionalnom strategijom za mlade raspisan je konkurs za finansiranje omladinskih volonterskih projekata pod nazivom Mladi su zakon. Pravo učešće imaju svi oni koji imaju između 15 i 30 godina, a koji žele sebi i svojoj zajednici da omoguće kvalitetniji život kroz realizaciju svojih ideja. Konkurs je pre svega namenjen svim aktivnim mladim ljudima, svim kreativcima koji žele nešto da učine za svoju lokalnu zajednicu. Prvenstveno želimo da poboljšamo kreativno i aktivno provođenje slobodnog vremena mladih, tako da oni mogu da se jave sa nekom idejom kako provode svoje slobodno vreme i da nju podele sa svojim drugarima i vršnjacima, ili pak možda žele da urede neku javnu površinu, neki javni prostor koji će se koristiti za provođenje slobodnog vremena, kao što su igrališta, razni parkovi i slično. Prvi put možemo da finansiramo i akcije koje se bave humanošću, dakle možemo da organizujemo neke i humanitarne akcije za prikupljanje sredstava, ali dakle ne možemo direktno novac da uplatimo, već da podstičemo neke kreativne radionice i slično, da će oni te produkte prodavati i na taj način pomoći nekome kome je potrebno. Takođe mogu da promovišu zdrave i bezbedne stilove života, akcije zaštite životne sredine su uvek dobrodošle i takođe akcije koje promovišu preduzetnički duh ili pogodnosti koje nose vrednosti Europske unije, odnosno koje su pogodnosti mladih iz EU. Na konkurs mogu da se prijave udruženja mladih i neformalne omladinske grupe sastavljene od najmanje 5 članova, kao što su đački ili studentski parlamenti, razne omladinske sekcije i druge grupe mladih sa teritorije Zaječarskog okruga. Neformalne omladinske grupe moraju imati minimum jednu punoletnu osobu. U Srbiji veliki broj udruženja građana, ono što Ministarstvo omladine pokušava da uradi je da pronađe koje su to udruženja koje se bave mladima. I oni su formirali jedinstvenu bazu podataka i sredstva od Ministarstva omladine i sporta mogu da dobiju samo udruženja građana, odnosno udruženja za mlade i udruženja mladih koje su se registrovala u ovoj bazi podataka. Tako da je potrebno to popuniti par formulara, priložiti statut, rešenje APR-a i pokazati da smo, odnosno da su udruženja aktivna. Prijave na konkurse mogu slati do 15. juna Timočkom omladinskom centru, gde se mogu pronaći i odgovori na sva pitanja vezana za procedure prijavljivanja.